Gospodine Panajotoviću, dobar dan, mada ako je suditi po atmosferi u kojoj se nalazite, ne bih rekao da je dobar. Gde ste trenutno? Trenutno se nalazi, vraćam se iz Dojkice, trenutno sam ovde na Brelo, stavam sad da vam se javim. Malo pre ste mi rekli da su loše uslovi, dobro zima je, ali da navodno kolovoz nije čišćen. Pa znate šta, mi smo ovde ove lokalne puteve čistili u dogovoru sa Srbije šume. Čiste ga dobro i putevi su ovde prohodni. Međutim, imamo problem od Toljanskog doma. To je regionalni put R221 koji održava Trace i PZP Niš, bivša firma. I tu je stvarno nije dobro, jednostavno širina očišćenog puta je oko 2,5 metara. A on je prošao, ne znam čime, čisto vjerovatno kamionom, otišao za Dimitrov, nije se vratio po istu stazu, tako malte ne. Ja sam vam poslao neke slike, kao Bob staza je u pitanju. Ne daj Bože da vas neko strepte, nema šanse da se zamene. Ja sam zvao, pitao, on je rekao da je kamion sa grejderom otišao upravo to što vi kažete, a od tuda treba da se vrati građevinska mašina i grejder. Dakle, negde bi trebalo da se sretnu i ova druga mašina, ovaj kamion, da ide ka Pirotu, odnosno ka plenarskom domu. Pa ja sam išao do Slavinje, tamo imali smo neku prijavu, neka gospodja Ljiljana prijavila oštećenje mostova. Ono je most kroz selo što plazi regularni put i most ispod crkve dole tamo negde. Ja sam pogledao, most je prohodan, znači put je prohodan, sneg je tamo oko 20 cm, tako da baš dobro ne može da se vidi, ali mi je bitno bilo da je put prohodan i da može da se koristi. I da bi mogli, ako nije prohodan, da obavestimo puteve Srbije, da to saniraju, pošto je to njihov put, njihov most. Koliko? Ali ćemo postati ponovo ćemo svi malo vreme, ovaj sneg se malo topi, postavljamo našeg građevinca, to pogledaju i da vidimo šta je i šta možemo mi uraditi. Koliko vidim, ima... Da, dosta snega ima. Koliko je napadalo? Pa na Podravskom domu ima više od pola metra, sigurno. Plus ovo gde je prošao ovaj kamion, grejder, šta je ovdje podigao na sneg sa strane, znači preko metar, metar je nešto, na ovoj desno ima. Znači, ako neko prođe, teško se može mimo ići nekoga. To je jedno 15 km. Već je drugačija situacija prema Rstovcima dole kad prođete, onda je sneg manji i tu može da se mimo iđemo. Međutim, gore ne daj Bože neko, da se evo sad se vraćam nazad, ne daj Bože neko da me sretne, ne verujem da možemo za sebe. Dobre gume i zimska oprema kompletno, drugačije ne može. Ma to nije sporno, nego ne možeš ti da uđeš u namet, metar, metar i 20, kako može da uđeš auto. To je nemoguće, no to je problem. Problem je što put očiste 2,5 metara, a put je širok 5 metara, 5,5. I sad kad ide neko drugo vozilo, on 2,20, ja 2,20, da 2,5, gde da prođem. Kažite mi, od Pirota do plenarskog doma, kakva je situacija? Od Pirota do plenarskog doma je očišćen put i nije sporno, dobro je. Međutim, od plenarskog doma je mnogo veći sneg pao nego u nas u Pirotu. Tu je problem jer... Ja sam to primetio godine unazad, pošto ja pratim, vi znate da pratim često, idem dolazim ovde svuda, da oni to rade, pravi kružno, samo kružno, pa će za dva dana prođe ponovo po istu stazu, pa po istu stazu, pa se napravi bob staza od metar i po dva. I onda posle ne možeš da ga otpišti i da oče ne možeš. Zato sam i radio kod vas. Ja ću, kad dođem u Pirotu, isto da ja nazovem, pa ću da nišu kontrolni organ, znači puteve Srbije, nije to. Mi moramo da radimo svoje posle, jer svaki je plaćen za ovaj posle. Evo što su mi plaćeni da radimo svoje posle i oni su plaćeni da održavaju pute. I od njih ne tražim ništa, ni manje, ni više, nego održavaju kako treba. Ajde, okrenite kameru levo i desno da se vidi kakav je ambijent oko vas. Pa kako da vam kažem, pogledajte, pada sneg. Tako da, to je to. Nije sporno ovde nije sporno. Gore malo prema Dojkincima imamo malo... Pošto duma vetar malo, pa nosi malo, ali nije opasno, prohodan je put. Ja sam sreo ovaj grejder koji otišao prema od Slavinje, ispred Slavinje, prema Rosomac gore. On je bio do Jelovicu, bio je do Dojkinci i to je naš dogovor, zapravo dogovor komunalca i Srbije šume, da oni ovaj džimu mašinu ovde, da naša ne bi išla i mislim da oni dobro to održavaju. Pet ekipa danas prepodne komunalca radi na našem prostoru. Pa oni svoje posle rade kako treba, ja sam zadovoljan što to tiče, ja to uvek pominjem u zadnjih 4-5 godina kako smo počeli da radimo sa njima,
mislim, na gradsku upravu nije bilo nikakvih problema i ne očekujem da je bude problema sa njim. Otišla je... Regionalni putevi, ovaj put je uvijek bio problem. Da. Situacija prema Kanjevcu, ja sam iz Čerove, tamo ga čiste, no prolaze. Gdje je frekvencija saobraćaja daleko veća. Ali ovde mene strah samo da baš će još par dana, pa da oni sutra ne prođu po isti trak, pa po isti trak i ovde dalje metar i po sa strane kao u tunelu da ne može da prođeš. Posle ne može da se očisti, da otje se očisti. Da, ekipa je otišla prema Toplom Dolu. To smo dobili potvrdu. Da, to znam. I radnici, da, radnici distribucije su od jutra srano otišli da otklanjuju kvarove. Palo je dosta drveća i pokidani su kablovi dalekovod. Imamo informaciju da ovo visoko, ove gore visoko nema jedna faza. To imam informaciju, malo bi se saznao, pitao sam čovjeka koji radi na ribnjaku ovde, radi sam pa ga pitam da njegovo mišlje kako čiste. Ja volim da pitam narod kako čiste, da li je redovno, da li je to u redu, nego nema jedna faza. Nisu imali struje, pa sad su dobili, ali faza jedna nema. Gospodine Panajotović, mnogo vam hvala. Ovo što vi radite, to je za svaku pohvalu. Tamo gde je teško ljudima, vi ste tamo. Hvala vam lepo i želimo vam bezbedan put do Pirota. Hvala lepo, nama je to i posao. I, za to, za I vama za, i nama. Za... I vama i nama. Tako je, pa ja kajem, nama je pa to posao. Hvala vam lepo, da se javite. Srećan put.